Dobro jutro. Imamo sreće, budimo se pod vedrim nebom. Kreće osvajanje srede. Kakav god plan imali za danas, bit će vam lakše da dan započnete uz ekipu jutarnjeg programa. Unećemo vam vedrinu u dom, sigurno. Opuštajuće teme za razbibrigu dobit će mesto u današnjoj emisiji, ali volimo i one priče koje uposle glavo. Jedna od takvih je i ova inicijativa Maj. To ćemo sada da saznamo. Za vas koji ste jako rano legli, pravi je trenutno da saznate najvažnije sportske vesti. Svetsko prvenstvo u fudbalu nastavlja se u petak kada se sastaju Nemačka, Francuska i Brazil, Kolumbija. Dosadašnji deo prvenstva ipak nije bio samo u znaku fudbala, a tome su doprineli Luis Suarez i reprezentativci Kameruna. Da, svašta se čini da bi se malo napredovalo na toj listi. I ona se rangira. Dugo se na top listi naše muzičke emisije Gruvanje nalazi upravo ova pesma. A ako vam se sviđa, glasite za Lonu Wing i pesmu 30. Naravno su dobre 30. Dobre su i 60. O tome u današnjoj emisiji više nešto kasnije, ako ostanete budni. Dobro jutro vam želi ekipa jutarnjeg programa. E sad ste mogli uz ovu muziku malo još da ostanete u krevetu, ono lagano da ustajete, znam kako to izgleda. E sad već morate od 7 ili pola 8 ako radite, ustajte, gotovo je. A evo što vas čeka ako izađete na prosadima drugima, možete sa nama komunicirati već sada putem društvenih mreža, tako je najlakše. Dobro jutro Vojvodino je naš Facebook profil, jutro donje crta RTV, naš Twitter nalog. Slobodno nam šaljite e-mail sa pitanjima, sugestijama na jutro@rtv.rs. Evo važne teme, jeste da je leto je stiglo, ali mi već razmišljamo o zimi. Sa poskupljenjima energenata, bez kojih skoro da i nema grejne sezone, sve više oni koji prelaze na grejanje na drvo. Evo, pojedini prodavci na crno zloupotrebljavaju povećanu potražnju i nekako onim uigranim metodama uspevaju da prevare kupce i prodaju nekoliko kubika manje od onoga što su platili. Na taj način građani bivaju prevareni za oko četvrtinu količine potrebne za jednu grejnu sezonu, što iznosi oko 10-15 hiljada dinara, pa moguće i više. Ako imate neka pitanja za nas, ne štedite reči, pošaljite nam neke sugestije, neke priče, pozovite našu ekipu, znamo koliko ima razloga za probleme, za priče, zato kontaktirajte nas. Možete nam pisati putem Facebooka, Twittera, poslati nam mail, tu smo da proverimo šta nam pišete. Evo jedne važne teme. Mame, trudnice i porodilje koje su tražile direktnu podršku poslanika za promenu člana 13 Zakona o finansijskoj podršci porodice sa decom, e pa uspele su da dobiju podršku većine poslanika. Znači, jedan korak bliže su cilju, a kada će biti potpuno zadovoljne, pitaću Aleksandru Majkić koja se pridružila akciji i udruženjima koji su inicijatori kampanje. Dobrodošli u jutarnji program. Čas, bravo za mame, kako se i naziva jedno od udruženja. Šta kažete na ovo? Otprilike 200 mama je uspelo da razgovara sa poslanicima. Je li to velika stvar? Naravno da jeste, imamo podršku, da. To ste uspjeli. Jeste, to smo uspjeli. U nadi da će da ispune obećanja koje su usmeno dali. Pa, mi se znamo. Nica Ljubica, koja je vodila jutarnji program, sad je na odsustvu, čekao me krajem godine, je takođe u priči. Čija vam je podrška važna? Dakle, važna je i pojedinaca, a kojih institucija, ozbiljnih organizacija? Ne treba dodatni da daju, to je valjda. Ne, ali je... Da se često naprave problem, čim saznaju da je radnica trudna. Nažalost, da. Fali, ja mislim da je i to problem. Jeste. Već ste rekli koji vam je sledeći korak. Mene samo zanima da li imate neko obećanje, hoće li to biti uskoro, hoće li stvarno biti do kraja godine, da li još sa nekim treba da razgovarate, evo. U principu bili. Tačno je 8 sati 15 minuta, pravo vreme za vesti dana. O tom bendu, njihovoj muzici, malo kasnije u jutarnjem programu. Ora je fora. Ja sam se uverila gledajući fotografije sa prošlogodišnje radne akcije da je to tako. Vidjet ćete i vi. A još pametnije je da se prijavite na novogodišnju foru sa dobrom ekipom, sadite futoški kupus, za uzvrat dobijete jako dobre poklone i ja vam dalje neću otkrivati. Tu je Vukašin Tanođić iz agencije Headmates sa dobrim vestima. Je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro. Odlične vesti. Pa sad, da li su vesti, to je do vas da procenite, ali ja mislim... Zapravo, o poklonu, hajde kasnije, da mi čuvamo prvo osnovne informacije.
Ostalo je nekoliko dana do fore, ne znam, prijavljivanje sad uskoro. Prijavljivanje počinje. Će vam super, sudeći po fotografijama od prošle godine, nije to tako mnogo posla, ima tu dosta zabave i tih dodatnih aspekata. Ima, ono što je interesantno, znači ljudi kad dođu u Futog, mi ćemo im održati jedno predavanje o proizvodi. Posle taj kupusa bit će ga valjda u oktobru otići za ugrožene u poplavama. Da, kroz program Exit Aida. Hvala mnogo na gostovanju i na dobre ideje i mladih će biti, ja ne sumnjam. Sigurno, hvala. Evo, vi sa malo manje godina, koji još niste za rad na njivi i neke slične akcije, nagovorite svoje roditelje da vas vode na štrandarije, a vi roditelji dozvolite deci da odu na radionice na kojima će moći i da se igraju i da nešto nauče. Sada ćemo saznamo kad se to sve tačno održava, kakve su radionice, sa njim razgovara naša Jovana Krstić. Imamo datum i vreme, bila je naša Jovana Krstić i vi ste dobili informacije, pa roditelji znate gde ćete sa decom već ovog vikenda. A evo, vreme je za najvažnije vesti. A zašto se isplati da budete uz nas do kraja emisije? Prvo, zvaćemo vas na svirke i to na provetravanje koje će dovesti Darko Dab, Party Breakers, Električni orgazam i Zemlja Gruva ovog vikenda u Sremskom Mitrovicu. Dakle, bit će priča o muzici, ali imamo i neke karte, bit će tu i sporta, vodimo vas na odbojkaški meč, ali to nešto kasnije. A sve to ako nemate planove za ovaj vikend i živite blizu Kulpina. Evo predloga šta raditi uveče. Čekamo da nam stigne gost iz benda Nova, da čujemo ko sve svira sa njima na Kulpin Festu. Nemojte to propustiti. Dobrodošli nazad, gledajte jutarnji program. I jesu li neki od vas, ciljem novu rock populaciju, počeli sa pravljanjem festivalske mape? Sezona svirki krenula je sa ovim toplim danima, ovog vikenda morate biti u Kulpinu. Mislim, svaka čast ludim kravama što ne daju da im potone rodno mesto, u prve večeri na Kulpin Festu sa njima svira i novosadska grupa Nova. Njihov prvi čovek, Slobodan Vuletić, naš je gost, dobrodošao ove rane sate. Bolje vas našao. Slabo muzičari hoće da srate, ali ima onih koji žele. Vi se čak i žanrovski uklapate to po mom sudu, sa ostalim bendovima te prve večeri, sa ludim kravama svakako. Šta ćete svirati? Ledeno mora biti, to je sada treća pesma na top listi gruvanja, ako sam upamtila. Misliš da će u suštini to biti ista publika? Očekujete da oni slušaju jednako zainteresovano i vas i Lude krave? To je nekako ta populacija, verujem. Pa u Kulpinu je nekako uvek dobra ekipa i jedna topla atmosfera, tako da mislim da je to ono što je lijepo vreme. Pa trebalo bi. Evo, predviđanja su pozitivna. Kulpin Fest, neverovatno, ne da se 10 godina, to je skoro pa nemoguće u ovoj zemlji, a Lude krave, što je još neverovatnije, slave punoletstvo. Oni, nažalost, nisu uspeli dođu ove sati, imaju neke obaveze, ali sigurno ti možeš reći kako će izgledati njihova rođendanska svirka. Pa tako, evo, znači ove godine... 214-22-092, sačekajte 13 sati i dođete po njih, sad nazovite, dostavite ime i prezime. Hvala na gostovanju, srećno na koncertu. Hvala, vidimo se. Vidimo se na Kulpinu. Dobro, definitivno ima svirki, dobra je ponuda. Zemlja Gruva je prošle godine svirala na Kulpin Festu i recimo ako vam se baš taj bend sluša, bliža vam je možda Sremska Mitrovica od Kulpina, onda možete da odete na provetravanje. Darko Dab, Party Breakers, Električni orgazam i pomenuti bend Zemlja Gruva 5. jula kod Sremaca. Dođite na žurku jer vas poziva pevač Darkuda, Dejan Vučitić Vuča, koji je, nadam se, budan i na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Tu sam, dobro jutro. Čujemo se, drago mi je. Evo, što se mene tiče, po mom ukusu muzička ekipa, da li je publika na provetravanju ukusna? Pa, hvala na lepim rečima. Raste polako i temperatura, trenutno je 20 stepeni u većini mesta u Vojvodini. Prijatno je da izađete napolje i u lagane garderobi, osvojite ovaj dan kako znate i umete, makar će biti fina prognoza. Ekipa jutarnjeg programa vas pozdravlja, želim vam prijatan dan.